zagrljena priprostim starim okretačem nenadanja i ništa ne moram da radim i sretna sam. I kad ponedeljak ne bi trebao nikada doći, kad to zaboraviš, kažem. I kako si psovao kad bi neko uporno zvonio na vratima i kako bi meni zastalo srce ako bi se zvonio telefon. I kako smo konačno odlazili na nedeljni ručak, to jest kroz uličnu sobu do stola zamrljenog mastilom na jugozapadnom uglu na nedeljni ručak. A to je uvek bilo pile sa testeninom ili pile s pirinčom i salata, paraženi hleb i čaj i kolači s čokoladnim mrvicama. Kažem, kad to zaboraviš, kad zaboraviš moj tihi predosećaj da će rat završiti pre nego dođe red na tebe i kako smo se konačno svlačili, gasili svetlo, uranjali u krevet, leželi načas opušteno u nedeljno svežoj posteljini i nežno se slivali jedno u drugo. Kad kažem, zaboraviš sve to, tada možeš reći, tada ću